Danas prisustujete promociji aktualnih programa i hvala vam na odzivu. Baš se radujem uvek kad dođem u Pirot, stvarno veliki odziv i super gostoprimstvo. Naravno, uz pomoć moje koleginice Maje Manić iz kancelarije u Pirotu, inače ima one koleginice iz regionalne razvojne agencije Jug, samo što naravno sa kancelarijom i predstavništvom u Pirotu. I zahvaljujući njoj sam, imamo vas ovde danas.